Juče smo dobili fotografije naših sugrađana da su ovde povađane i pobacane korpe za smeće. Čistači komunalca su ih jutros vratili na svoje mesto, a mi smo sa Danilom Ilićem iz komunalca ovde. Gospodin Ilić, ovo nije prvi put, prošli put je bilo sa one strane. Ovo je, ne znam po koji put već, da se oštećuje imovina, da kažem, grada, lome se kantice, klupe i tokom vikenda su bile izvađene jedno 7-8 kantica za smeće pobacane. Mi smo od jutra to vratili, ali morat ćemo da nađemo neko drugo rešenje da bismo sačuvali tu imovinu, jer to nije imovina komunalca, to je imovina svih građana i trebalo bi svi da uživamo u njoj. Nije samo korpe za smeće, vade se ove štafne, daske od klupa, tako je, štafne. Sve se oštećuje, sve se oštećuje, tako da mi se trudimo koliko toliko da to zaštitimo i da to bude funkcionalno, međutim, nadam se da ćemo da izađemo na kraj sa tim huliganima. Da ironija bude veća, nije to samo na Keju, i u gradu se to istraži. Svuda, lome se sadnice, a sve to košta nas sve, ne samo komunalac. Jeste, i sadnice je mnogo do sad polomljeno. Da. Pa ne, a šta uraditi da na neki način onemogućite vandale da to rade? Pa jedino neka češća kontrola što se tiče možda policije, komunalne inspekcije i tako. Mi ćemo da vratimo u prvobitno stanje ove kantice za smeće, betonirat ćemo te stope da bi to ipak bilo malo teže da se vadi, a na ostalima i na građanima je da vode više računa o tome. Upravo to, pozvali smo vas da uputimo poruku, aman dosta više. Tako je.